Novi objekat Univer Eksporta vratit će novoseđene na Spenskoj i je godinama unazad bio devastiran. Potrošače ovde očekuje više od 10.000 proizvoda. Zanimljivost predstavlja gastroodeljenje, bazeni sa pastrmkom i deo sa zdravom i organskom hranom. Za mene najvažniji ipak deo što je 50 ljudi zaposleno i što će 50 ljudi primati platu, što će za 50 zaposlenih se plaćati poreze i doprinose, između ostalog puniti budžet grada Novog Sada i između ostalog i to doprineti da mi imamo dovoljno sredstava i da ih pravilno raspoređujemo, raspodeljujemo za sva ona ulaganja koja su u nadležnosti grada. I ne samo to, ono što je još značajnije, brend Univer Eksporta privlači veliki broj potrošača i taj veliki broj potrošača će se upravo odraziti na frekvenciju ljudi kroz Spens, koja je opet srž postojanja svakog tržnog centra i samim tim ćemo dobiti veliki broj novih zakupaca, tako da očekujem zaista jednu izvesniju i bolju budućnost za Spens. Prvih 200 kupaca danas su dobili poklon pakete, a svaka stota kupovina bila je besplatna. Iz Univer Eksporta najavljuju da će za kupce i narednih dana pripremati iznenađenja i sniženja. Sniženja su pripremljena i ona neće biti samo danas, na dan otvaranja, nego će oni trajati i u narednih 7 dana. Tako da će svi oni koji čekaju biti usluženi i dobiće adekvatne poklone i sniženja. Novosadski trgovinski lanac jedan je od vodećih u zemlji. Tokom prošle godine otvoreno je 7 novih prodajnih objekata Univer Eksporta, a investirano je više od 5 miliona evra na domaće tržište. Novi objekat biće otvoren u ponedeljak u Beogradu u Crnotravskoj ulici.